evo ovde piše 16. juli 1989. godine i tu vidimo vas sa princom Charlesom. Da. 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 Iz nekog razloga vam je to bilo značajno, jel da? Čim ste obeležili tu fotografiju? Pa bilo je zabavno. Ja sam se udala sa Džonatana Ejtkina, koji je bio jako lep, jako lep. Njemu su ponudili da bude James Bond. I zaljubi se princu cicu, i zaljubi se cica u princa. I zaljubi se princu cicu, i zaljubi se cica u princa. Kad bi se udala, to njegova familija je bila kao Kennedy familija u Engleskoj, jer njegov deda je bio Lord Beaverbrook s jedne strane, s druge strane je bio Lord Rugby, koji je bio guverner Indije i Sudana. A Lord Beaverbrook je bio Churchillov najbolji prijatelj. I njegov otac je bio Sir William Aitken, koji je isto bio član parlamenta. Tako da su svi, cela familija bila politička familija. Kažu da je on bio najpoželjniji muškarac Engleske, tačno? Je, pa vidi. Jel ne vidite? Kako je reagovala jedna kruta, aristokratska, engleska, konzervativna svekrva? Nije imala šanse. Ja sam jednog dana, pošto sam shvatila da je u totalnom šoku i da će biti problema, otišla kod nje i zvonila. Nenajavljena, što u Engleskoj to mi je potpuno možda zamisliti. Da se ode najavljen i butler meni otvori i ja kažem, je li tu gospođa Lady Aitken, ja ću s njom da pričam. I on, sav iznenađen, me primi, ona meni da čaj i ja njoj kažem srpski. Slušajte, ja sam došla s vama da razgovaram. Da mi znamo ko šta hoće. Jer ja totalno razumem da ja ne spadam u vaš plan. A plus toga razumem da ste vi majka jedinca koga obožavate i bilo koja žena da dođe će biti šok za vas. Ja to potpuno razumem i to je okej. Ja sam došla vama da se dogovorimo sada ili ćemo se svađati, pa ću se ja svađati s vama, ja ću srpski s vama, nećete vidjeti vašu unučad. Ili ne treba vi mene da volite, ali ja sam došla da napravimo deal, hoćete biti ljubezni sa mnom ili ćete mi praviti problema iza leća. I došla sam da vam kažem, ako mi pravite problema, i ja ću vama praviti problema. I sad vi meni recite šta vi hoćete. Šta je ona kazala? I ona je bila u šoku, ali pošto je engleskinja i pošto ne može da govori, nije naučila da se tako neko direktno obrati, ona je rekla, ne, navodno ja tebe prihvatam u familiji i sve. I moram da kažem, dok sam bila udata, ona je držala svoj dio. Čim sam ja otišla, ona je onda i rekla sve ono što je mislila i što je osjećala. Sve je bilo kao u Hollywoodu. Ovo je naše venčanje kad smo izlazili iz crkve. Ovo je moja mama. U kojoj crkvi ste se venčali? U Westminster, preko puka parlamenta. Vaša kuća? Jedna od naših kuća. Vas dvoje? Nas dvoje, da. Jeste se sećate gde je to bilo? Ne. Bili smo stalo svako večer na nekim večerama, ne znam. I to je veliki stres. Treba stalno imati frizuru i stalno biti... To je veliki stres. Ja i on smo izlazili svake nedelje jedno tri puta u restoran. I tu nam je bio intiman život da smo se ispričali šta ko. Tako da smo održali intimu ili smo večerali tri puta u restoranu. Jer ovako života on je puno radio, ja sam imala svoje obaveze, svi smo sve. Ali smo jedno tri puta išli u restoran i onda smo se ispričali.
Devil or angel, I can't make up my mind. Which one you are, I'd like to wake up and find.